Miomir Petrović, pisac iz Beograda, kulturnu razmenu Srbije s inostranstvom ocenjuje kao jako lošu. Stvaraoci u Srbiji žive jako teško, a kulturna razmena je visoko politizowana. Umetnička elita, koja odbija pripadnost bilo kojoj političkoj stranci, uglavnom se nalazi na samoj margini društva. Srbija je visoko politizowana država i u tom smislu srpski autori, ne govorimo o ansamblima, o institucijama kulture i umetničke produkcije, nego o ili pojedincima, umetnicima, u tom smislu oni koji iz Srbije organizovano idu, ne solo, idu po političkom ključu. Tako da je i broj samim tim, monopol je ogroman, broj autora, broj pisaca koji gostuje negde, što možemo pročitamo ponekad u novinama, je minoran. Radomir Stanišić, magistar slikarstva. Kulturnu razmenu Srbije i sveta posmatra na sličan način. Kod nas su praktično umetnici socijalni slučaj, evo ja sam sad ovde socijalni slučaj, koji moram da izlazim na ulicu da prodajem slike. I sad sam imao tu jedan problem, jer nisam hteo da se mrdnem nikakvoj komunalnoj policiji i u stvari komunalnoj inspekciji, ni santimetar. Prihvatio sam za sebe da spasim druge, da meni napišu prijevu, sudiji sam rekao da neću da platim kaznu, makar bila 2 dinara, i sad me čeka 3 dana zatvor. Nedostatak kulturne politike i zakona o kulturi samo su neki od faktora koji utiču na ekonomski položaj umetnika, a samim tim i na razmenu sa svetom. Mi nemamo kulturnu razmenu sa Evropom zato što nemamo strategiju i plan i zato što ne znamo na koji način sa Evropom komuniciramo, i to u svakom segmentu, od ekonomskog pa na kraju negde i do umetničkog. Drugo, kao što sam rekao, mi nemamo kulturnu politiku, mi nemamo zakon zapravo o kulturi, mi nemamo neki krovni sistem u toj priči. A s druge strane, moram da priznam da tu postoji jedna filozofska inverzija. Što je veća kriza, to se stvaraju bolja i pregnantnija, da tako kažem, umetnička dela. Tako da, svedoci smo kroz istoriju civilizacije da tamo gde je svako bio naime sit se nužno upadalo, jel te, u kič i u nešto što je ornament. U Holandiji postoji jedan sistem, ajde da ga nazovemo čak i pranje novca. Po znacima navoda pranje novca. I oni imaju, naravno, svoje bogate. One što ulažu u kulturu, recimo, ako dođe meni otkupi sliku, ja sam radio murale tamo, on oslobodi sebe od poreza za to. Tako da su svi zadovoljni, i umetnik, i ovaj je dao umetnosti nešto. Kod nas taj zakon ne postoji. Znači, ako bih ja sad otišao, čak sam i probao ovde, da radim murale, kod nas ne postoji da ovaj koji ima lokal, da se bude oslobođen od poreza, nego kaže, ja ću još da nadrljam, kaže, reći, imam para više čim sam naručio slike od tebe. Kod nas je scena zatvorena i niko nema osjećaj kako da se otvorimo prema svetu. Mi ovde imamo dobre prostore, dobre umetnike, ali oni su na samoj margini društva. Zato postoji jedna grupa ljudi koji su protežirani kao umetnici i oni se nalaze svuda. Postoji zvanična Srbija, to je ona virtualna koju vidimo preko katodne cevi, kojom se evo sada i vi i ja složimo, i postoji nezvanična Srbija. Ta nezvanična ima šta da izveze. Ova zvanična je pokazala da ima nešto da izveze, ali to je zaista minorno, ali ja mislim da je to deo plana. Znate, rušenje identiteta jednog naroda se i čini putem kulture, između ostalih. Eto, u stvari mi nemamo ništa, šta da kažem, imamo ništa. Imamo neke projekte ovde koji se dešavaju, kao zovu se međunarodni. Pozovu neke, ajde neću da vređam, poštare i šta ja znam, pekare, koji dođu ovde, jeftino im da dođu da piju i jedu, naprave neki performans i ta se izložba zove međunarodna. Mene ta vrsta izložbi uopšte ne zanima. Želim da budu dobri umetnici, da dođu ovde, a ne da šalju fotokopije, pošalju čovjek fotokopiju e-mailom, ti ga lepo oštampaš i okačeš, učestvovao čovek na izložbi. Pored umetničko-komercijalne razmene Srbije i sveta, u našoj zemlji postoji čitav podzemni svet marginalnih umetnika kojima javnost ne poklanja dovoljno pažnje. Ovi uslovno rečeno nepoznati umetnici svoja dela stvaraju iz ličnog zadovoljstva, često zanemarujući materijalnu dobit.